Dobro večer, poštovani gledalci, hvala vam što pratite Equilibrium TV kanal. Moj i vaš večerašnji gost sa velikim zadovoljstvom jeste gospođa Vesna Simović, pisac. Gospođa Simović, veliko vam hvala što ste gost na mom kanalu. Dobro večer i hvala puno na pozivu. Pa evo, prvo pitanje za vas koje bih vam postavio jeste, a koliko se po vama u današnjem svetu zanemaruje duhovnost jednog čovjeka? E sad, to pitanje tako kako je postavljeno, malo implicira da je u neko starije vreme postojala duhovnost i da su se ljudi na ispravan način bavili tom duhovnošću, što baš i nije tako. Naime, duhovnost je od uvek u tim ranim vremenima postojao je monopol na duhovnost, odnosno crkva i religije su imale monopol kada je u pitanju bila duhovnost. Pošto je crkva pre svega zajednica ljudi, malo se zanemarila ta duhovnost i malo su prevagnule neke ljudske vrednosti, pa su se ljudi, kako da kažem, razočarali u crkvu i u te institucije koje su trebale da nam pomognu da priđemo našoj duši, da osvestimo našu dušu, da nas približe Bogu. Oni su se bavili nekim svetovnim stvarima i onda su se ljudi udaljili od crkve i crkva je i religije su izgubile taj monopol koji su imale na duhovnošću. Onda su se pojavile tako neke druge grupacije koje su počele da iznose neka stara znanja, neka drevna znanja, da privlače ljude na svoju stranu. Došlo je do neke vrste, kako da kažem, slobodnog tržišta. E sada kada kažem slobodnog tržišta, ja moram i da kažem da je ljudska duša i duhovnost od uvek su bili poligon za manipulaciju ljudima i za trgovinu i za biznis. To se od uvek radilo, ne samo u današnje vreme, ali u današnje vreme je to postalo zaista dominantno i nekako to se i ne skriva. Čitav ovaj kapitalistički sistem u kojem živimo je baziran upravo na tome. Da nam ponudi za tu nedostajuću istinsku duhovnost kojom se nikada nismo bavili na ispravan način, jer nam nikada nisu govorili dok su nas vaspitavali o našoj duši, o našoj svrsi, o tome ko smo, koji je razlog dolaska ovde i šta treba mi da ostvarimo. Ne šta treba da budemo i postanemo, nego šta treba od tih božanskih potencijala sa kojima smo došli na ovaj svet, šta treba da ostvarimo. Nikada nas nisu učili o tome. Mi osjećamo, to je duša, ono što osjećamo, ne znamo gde se nalazi i gde postoji. Ono što je dobro u ovom trenutku u kojem živimo, u ovom vremenu, jeste što nekako sve maske padaju i sve te neke lažne namere se vide jasno i ljudima koji znaju da osjećaju, koji se na istinski način bave svojom duhovnošću, znaju da prepoznaju koji su to ljudi koji zaista imaju nešto da kažu i da budu putokazi ka vašoj duši, a ne da naprave biznis na vašoj duši da bi oni lepše i bolje živeli. Tako da ja verujem da ljudi su već imaju svoju sopstvenu navigaciju i da to mogu da osete i ukoliko žele da se bave duhovnošću na ispravan način, da će to i uvideti. Da, i što to je najbitnija stvar da to da sazna, mislim da čovjek sazna, jeste da ne sme da bude posrednik između Boga i nas, al tako. A institucije su ponudile da budu posrednici. Imamo primjer iz srednjeg veka, recimo kada je katolička crkva nudila oproštajnice za grehove. Jasno. Pa jasno, sve je to jasno, sve se to vidi, ljudi to osete. Oni koji teže istinskoj duhovnosti, oni će to osetiti. I onda nisu potrebne ni reči. Ali vi ćete bez obzira na sve to pronaći pravi put i ne mora to da bude preko posrednika, jer kada se i razočarate u sve posrednike i mislite pa evo sad se i ovi bave biznisom na mojoj duši,
vi ćete, ako tragate za tim, pronaći put do Boga. Mi svi smo snabdeveni sa linkom koji direktno nas vodi ka tom božanskom. To je sve u nama. Samo nam niko nije pokazivao taj put. I onda nekada kada se okrenemo od svih i kada se razočaramo, to je nekada možda i najbrži put da dođemo do onoga za čim tragamo. A da li su to možda neki znakovi pored puta, tako da se izrazim? Kako da ne? Znakovi pored puta su uvek pored nas i ako znamo da ih osetimo i tumačimo na ispravan način, uvek će nas držati na pravom putu i dovesti na pravo mesto. Kako je vaše mišljenje o savremenom obrazovanju u školama i da li tu deca se zaista unapređuju ili unazađuju kao ličnosti? Šta mislite o tome? To je jedan od najjačih programa kojima su programirani ljudi i kojima je ta njihova prirodno data i Bogom data sveukupnost svedena na određene obrasce. Inače, to obrazovanje, obrazovni sistem, ovaj modern kakav poznajemo, on je nastao u svrhu industrijske revolucije. To nije bila neka dobra namera da se ljudi obrazuju, da im se daruju neka znanja, da oni osveste neke svoje potencijale. Ljudima je to dato od tvorca. I ljudi to mogu da rade i spontano. Međutim, za potrebe industrijske revolucije bio je, kada je uveden taj segmentirani proces proizvodnje, bilo je potrebno da bi se racionalnije koristila ta ljudska produktivnost i snaga, da se uloga svakog radnika u tom procesu proizvodnje svede na samo određeni segment i na određeni deo. Znači, neko će ceo svoj život da pakuje samo nešto i neće se baviti ničim drugim. U tu svrhu je uveden i takav način obrazovanja. Kao posledicu takvog obrazovanja, mi imamo sada ljude koji se bave samo nekim delićima i segmentima, niko se ne bavi celovitošću. Niko se ne bavi ne samo celovitim procesom proizvodnje, nego celovitim uvidom kako ovaj svet funkcioniše. Tako da je obrazovanje zapravo nastalo u tu svrhu i zapravo nema nikakvu plemenitu i dobru nameru, već tu, da se zaradi i da se iskoristi od čoveka ono što je potrebno, a da se zanemari ono što je njegova celovitost. Obrazovni sistem je takav da zapravo ciljano guši kreativnost i inovativnost kod dece. Rađena su istraživanja i lako se može doći do tih podataka za one koji se posebno bave tom temom, čija su deca u tom obrazovnom sistemu i nekako pokušavaju da dođu do načina da olakšaju dečijim dušama to sve što se dešava u školama i obrazovnom sistemu. Po tim istraživanjima od 90 i nešto posto dece koja su kreativni genijalci, do kraja osnovne škole ostane samo 10% njih koji sačuvaju tu kreativnost, koji sačuvaju tu svoju sveukupnost. Jer škola nije namenjena autentičnom detetu i pojedincu. Bog je uredio, tvorac je uredio ovaj svet na takav način da na zemlji postoji 8 ili 9 milijardi ljudi koji su potpuno autentični. Znači, jedinstveni su i ne možete, nisu isti. A obrazovni sistem pravi matrice za standardizovanje dečijih duša, za standardizovanje ljudi, na takav način da im se ugrađuje takav način mišljenja i celoviti obrasci, da oni nemaju mogućnost da preispitaju ono što im se ponudi, nemaju mogućnost da izraze svoje mišljenje. Njima se daju gotovi obrasci koji moraju da ponavljaju dok dobro ne nauče, jer ukoliko to ne urade, oni će biti kažnjeni, dobit će manju ocenu i onda
Zbog toga je taj obrazovni sistem poguban za decu, jer tako ubija njihovu kreativnost i njihovu inovativnost. Jer ako, recimo, zadatak iz matematike dete reši na potpuno drugačiji način od onog koji je dat u knjizi ili načina koji su dati, ona će biti kažnjeno zato što, iako je dobilo isti rezultat, nije uradilo na onaj način kako piše u knjizi. I to je jasna poruka detetu, koji su u tom periodu kao sunđeri, koji upijaju sve što im je, što im se daje, koji su u potrazi za podrškom i ljubavlju spremni da učine sve. Tako da u tom obrazovnom sistemu oni vrlo brzo nauče da bi dobili dobru ocenu, oni moraju samo da ponavljaju ono što im je dato i da ne razvijaju svoju kreativnost. I zato na kraju osmog razreda bude, opstanu samo oni u kojima su te, da kažem, ta kreativnost bila toliko intenzivna da je uspela da opstane. Kao posljedica takvog obrazovnog sistema je jedan poslušan čovek koji ništa ne preispituje, koji bez pogovora veruje autoritetu, jer ako posumnja u to, bit će kažnjen. Da bi postigao nešto u društvu, da bi dobio doktorat, da bi uradio bilo šta što se ceni u ovom društvu, mora da poštuje tačno određena pravila i tačno određene smernice i ne može da odstupa od toga. Tako da obrazovni sistem, a pre toga pogrešni modeli vaspitanja, zapravo od čoveka koji je multifunkcionalno biće, koji ima, eto da se izrazim tim modernim jezikom, ima više modova, bezbroj modova, njegova sveukupnost i njegova multifunkcionalnost se svede na tačno određene funkcije koje su potrebne društvu. U tom programiranju, i ne znam kako bi to drugačije nazvala nego sakaćenju dečijih duša, učestvuju svi. I to oni u koje deca imaju najviše poverenja i koje najviše vole i koje najviše cene. To su njihovi učitelji, to su njihovi nastavnici, to su njihovi roditelji. Jer dete, da bi dobilo i tu roditeljsku ljubav, njemu je postavljen društveni uslov da mora da dobije peticu. I to ne je bilo koju ocenu, mora da se dobije petica. Mora da bude najbolji, mora da pobeđuje, mora da donosi pehare, mora da nema milosti prema svojim protivnicima, da ne dozvoli nekom drugom da može da dobije neku nagradu, nekom svom drugaru. I tako da se kod dece kroz vaspitanje i kroz obrazovanje zapravo uvodi sve ono što su negativne karakteristike društva i što mi kasnije tako odrasli licemerno kritikujemo posmatrajući društvo. A zapravo smo svi saučesnici u takvom društvu. Zato što se od rođenja deci uvodi sve ono što kritikujemo u društvu, a to je ucena. Ako budeš dobar i ako uradiš to i to, dobit ćeš to i to. Deca su ucenjena od samog rođenja. I to su im roditelji nametnuli zato što su i oni po istim programima naučeni. I oni samo nastavljaju tu modlicu i primenjuju prema svom detetu verujući da rade najbolju stvar za njega. Patine su ukinute kao kazna, ali uvedena je korupcija. Uvedena je dvoličnost. Recimo, kada nastavnik ili učitelj zakasni na čas, on neće snositi nikakve posledice. Ali ako dete zakasni, ono će biti upisano, pa će mu se pretiti ocenom manjom izvladanja i tako dalje. Znači, neograničeni broj sankcija postoji za nešto što je obično kašnjenje deteta u školu. Ukoliko priča na času, bit će kašnjeno. Ukoliko sve ono što je svojstveno detetu pokuša da ispolji, bit će kašnjeno. Deci se ukida pokret, ukida se igra, ukida im se mašta, zabranjuje, daju im se te tačno određeni obrasci, da budu poslušni, da budu disciplinovani i kao što sam rekla, to rade oni koje deca najviše vole.
I onda za posljedicu imamo i ovakvo društvo, a pitamo se kako smo došli do toga. Pa tako što smo kroz modele vaspitanja koji su potpuno pogrešni, mi saučestvovali u tom. Mi smo uveli mito i korupciju prema onima koje volimo najviše na svetu i verujemo da radimo ispravnu stvar. Obrazovanje i vaspitanje su programi koji su, nažalost, destruktivni po ljudsko biće i sav njegov pun potencijal. Deca se svode na određene funkcije, na određene uloge, ono što je potrebno društvu i ono što je interes društva, a ne ono što je ljudski interes. Uvodi se ta, kako da kažem, i pohlepa, jer nikada nije dovoljno. Treba još nagrada, treba stalno pobeđivati, treba gomilati te nagrade, treba biti najbolji. Svi drugi su nevažni, ti si najbolji i takav treba da budeš. I onda se čudimo zašto živimo u ovakvom društvu, a zapravo smo kroz te mehanizme destruktivne vaspitanja i obrazovanja na takav način neograničene božanske duše modelovali da se neguju najgore osobine, a onda se čudimo kako je do toga došlo. Pa došlo je zbog pogrešnih modela vaspitanja i zbog eto tog destruktivnog modela obrazovanja. A kako bi izgledao recimo bolji taj model obrazovanja od ovog što ste sve naveli i sa čim se slažem i hvala vam na ovom izlaganju? Da. Postoje ljudi koji su svoj životni vek radeći sa decom uvideli te negativne mehanizme vaspitanja i u obrazovnom sistemu i napravili su modele autentične, izvorne, koje su posvećene detetu i koje ukidaju sve ove mehanizme. Međutim, oni nisu promovisani u medijima i do toga ne možete da dođete tek tako. Milica Novković je jedna od takvih, da kažem, istinskih učitelja koja je kroz svoje knjige i svoje predavanja i svoj životni vek provela zapravo insistirajući na tom izvornom vaspitanju deteta, gde je uvidela da svi ti nedostaci i da sve to što radimo deci je zapravo destruktivno i da postoje bolji modeli. Pre nje je to radio i njen profesor Petar Savić, čak od prve polovine 20. veka. Međutim, čovjek je proveo ceo svoj život obilazeći institucije, govoreći o tome i držeći predavanja, međutim, taj sistem je toliko zatvoren da njemu ne može da se priđe, jer to onda menja sve. Postoje takvi modeli, samo se ne afirmišu i ne promovišu se i uglavnom se priča o nekim sporednim stvarima koje nisu važne, a ključna stvar, ako želimo da promenimo ovaj svet, jeste da zapravo promovišemo i ne samo da promovišemo radi promocije, nego da se istinski bavimo ispravnim načinima vaspitanja i obrazovanja dece. I da u svemu tome učestvuju ne samo institucije, već i roditelji i da prvo to osvestimo. Da promenimo sve te obrasce koji su nama nametnuti i da zapravo kroz dete se roditelj vrati sopstvenom izboru, da shvati da su i njega pogrešno modelovali i kada se roditelj promeni, promenit će se i odnos prema detetu. I tako onda možemo imati ispravne modele vaspitanja i na takav način otkloniti one najdestruktivnije stvari koje su upravo i glavni uzrok zašto živimo u ovakvom svetu. Jer to šta se radi sa tim dečijim dušama i na kakav način je zaista poražavajuće. Znači, moj sin je posle 3 nedelje u prvom razredu došao i rekao: mama, ne znam šta se sa mnom dešava, nisam više tako kreativan. Pa onda te iskustva sa učiteljicama, pa sa tim negativnim modelima, pa način na koji oni reaguju, koliko to njih boli, koliko ih povređuje, to je zaista onako. I sad zašto? Verovatno zato što tek kada se suočiš, kada postaneš roditelj i kada dođeš u tu situaciju da zaštitiš to što najviše voliš,
ti nekako, onda ti se i osvetli šta se zapravo tu radi. Jer kad smo mi bili u školi, to je nama bilo tako mora, tako nam je rečeno. Međutim, kada dođemo, kada dobijemo svoje dete i kada prolazimo ponovo i onda počinjemo da demontiramo sve to što je bilo i kod nas, dešava se i kod njih, pa čekaj, čekaj, kako sad sve napreduje, a to ostaje isto? Pa to je ista matrica. Da. A kad si rekla vezano i za to obrazovanje, i onda sam se setio, ali nisam mogao postaviti pod pitanje to, jer nisam teo da vam prekidam tok misli. I nekako mi je bilo onako zanimljivo jako ono, kako političari recimo isto sede u klupama, ne znam, javljaju se, ono, imaju isto autoritet, znači bukvalno, a i oni su završili to školovanje. I onda mi je ono bukvalno i ista matrica, znači. Isto. Znači ono, kako nas najlakše stave u kalupe, tako što nas stave u klupe. I to je to. Znači, stave nas u klupe, u kalupe nas i onda smo mi, da kažem, ostajemo infantilni i deca u svim procesima u životu. I imamo te isti način rada. Ono, javljam se sa dva prsta kao političar, izvinite predsjedniče, da li ja mogu, ne možeš, beži tamo i tako da. Mislim, čak i žargon i način izražavanja takav i mi tome svedočimo. I sad, znači, neverovatno, znači, tome, kad si pričala o tome, znači, to je to. Znači, jedan kroz jedan, oni se javljaju pa slušaju autoritet koji je glavni u stranci, pa glasaju, znači, sve isto. Odlično si paralelu napravio, to je tako i tako funkcioniš i mi sada gledamo, eto, tu decu u skupštini koji se upravo na isti, po istom modelu ponašaju. Znači, to je taj autoritet, to je taj koji mora da digne dva prsta, koji da bi dobio nešto, neku ulogu ili neku poziciju u društvu, on mora da poštuje taj autoritet i da kaže da učitelju ili da predsjedniče ili da, i to je ta matrica koja tako funkcioniše. Da, isto i na poslu, mislim, isto i na poslu. Absolutno. U fabrikama i to. Apsolutno, na poslu. I onda ti vidiš ljude koji imaju, koji su sedi, koji imaju po 50 godina i koji imaju strah od autoriteta. Znači, imaju tako nekog egomanijaka koji na poslu postrojava na isti način kao u prvom ili drugom razredu osnovne škole, i onda ti vidiš ljude koji imaju strah, koji se tresu, koji su uplašeni za svoju egzistenciju, da li će, samo što su sada ti strahovi drugačiji. Kada su bili u školi, oni su imali strah da li će dobiti lošu ocenu, da li će ih roditelji kazniti i tako dalje, a sada imaju to da li ću uspeti da prehranim svoju porodicu. I to je ta matrica koja je zapravo, onda se pitamo zašto se ništa ne menja, zašto ljudi ne preispituju, zašto ljudi izlaze na ulice pa se tamo bune, a ne pobune se recimo na poslu i kažu čekaj, ja to neću da radim. Zašto? Pa zato što je protivzakonito. A, protivzakonito, sad ću ja tebe da prebacim tamo, sad ćeš ti da vidiš i tako dalje. Znači, ista matrica i to tako funkcioniše i to je to. Znači, mi smo, pričamo o svesti i na kom smo nivou, mi smo zaista na nivou tog prvog razreda, znači deca. Znači, infantilni i uplašeni, i to je to. I to gledamo u skupštini, i to gledamo... A svuda oko nas, jednostavno, svuda oko nas. Jeste. Što bi rekla jedna pesma, kaže, ništa se ne menja, jer nema promjena. Pa upravo to. A pa nije promjena da se promjeni. Zašto se ne menja? Pa, mislim, dok se ne promjeni taj mehanizam i dok se to ne okrene u pravom smeru, znači, ništa se neće promeniti. Samo će se promeniti oni koji dolaze na vlast, oni koji su učitelji, pa oni koji su bili učenici, koji su bili potlačeni, kada oni postanu učitelji, sada ću ja mogu da radim što ja hoću. Ne, treba da promeniš princip. Znači, treba mehanizam da promeniš i onda možeš da promeniš. Ako to ne promeniš, onda sve funkcioniše isto i tako će biti isto i za 100 godina i može da bude i tehnološki napredak i može da bude... Da, sve na boljem nivou, da, nego što je danas. Da, ama sve, ali će to ostati isto. Znači, kada promenimo matricu i kada to preusmerimo, onda možemo da svedočimo i nekom boljem svetu. Da, rekli ste da mi imamo taj svet u nama koji je u našem biću, da kažem. A samo da vas pitam s ove druge strane, pa koliko je zapravo turbulentan taj život u nama? Pa nije on turbulentan. Turbulentan je život oko nas koji nije u skladu sa tim svetom oko nas. Kada bismo kreirali taj svet u nama po meri svoje duše, prema tim životnim silama koje pomažu da se izrazimo u ovom svetu, onda ne bismo živeli u ovakvom haosu. Međutim, mi imamo taj problem zato što
smo programirani drugačije, date su nam drugačije mentalne slike kojih moramo da se pridržavamo i onda nismo u skladu sa onim što osjećamo u sebi. I onda ljudi jedno osjećaju, drugo misle, treće rade. I otuda potiče sav nesklad i haos u ovom svetu. A da li smo mi kao civilizacija hteli taj haos ili nam je taj haos nametnut? Što se tiče tog pitanja da li smo mi nešto hteli, mi možda nismo ni imali ni izbora, jer smo mi tako naučeni. Naša volja nikada nije došla do potpunog izražaja. Mi smo naučeni tim programima i oni su ugrađeni u našu svest i našu podsvest i onda oni tako samostalno funkcionišu. Tako da dok mi raščistimo sve te programe i dođemo do naše izvorne volje i do izvora našeg bića i onoga što je izvorno u nama i sa čim smo došli na ovaj svet, onda treba razgrnuti dosta toga i kada se dotaknemo tog izvora i kada počnemo da stvaramo i kreiramo u skladu sa njim, onda dolazi do harmonije. Sad šta misliš, ko vlada pod tebi svetom i da li ti vladari sveta možda su na većem nivou svesti od nas, eto kažem, običnih ljudi u tom nekom smislu i da li su i oni prošli to obrazovanje kao što smo malo pre pričali ili su ga oni prevazišli? Ili oni shvataju tu suštinu o kojoj vi pričate? Pa ne postoje vladari na takav način na koji su predstavljeni i o kojima se pričaju bajke. To su sve čarobnjaci iz Oza. Ako znate tu priču o čarobnjak iz Oza, to je mali uplašen čarobnjak koji ima marketinšku mašineriju oko sebe i koji tako vlada tim strahom. Te elite, kako su predstavljene, da postoje neki koji vladaju ovim svetom, da postoje neki kraljevi, kraljice, plemstva, mislim, milion sada priča postoji, to je zaista onako na nivou naučne fantastike. Reptili i ostalo, da. Jeste, i to je to, Anunaki, reptili, vanzemaljci, marsovci, znači svi drugi, samo nismo mi. I u sve ćemo drugo poverovati da su drugi krivi odgovori, a ne da smo mi to sami uradili. Elite na takav način na koji je predstavljen uopšte ne postoje. Znači, kralj i kraljica u ovom svetu nisu nikakvi vladari i oni koji povlače poteze. Oni su obične figure. Znači, ako smo mi pioni i kralj i kraljica su isto obične figure, nikakve oni poteze ne povlače. Jeste da oni imaju lovce, topove, konje i tako dalje i deluju da su moćniji od pešaka, ali pešak može da postane kraljica. Znači, to je tako pravilo u šahu. E sad, pitanje je ko je taj ko povlači poteze. Znači, to je suština. Nije uopšte koja ćeš ti figura da budeš. Možeš da glumiš kralja, možeš da glumiš kraljicu. Možeš... Koja je ta nevidljiva ruka koja to sve... Ta nevidljiva ruka može da bude svaka ruka koja hoće da povuče potese. Znači, to nije nečija ruka. To je sila koja može kroz svačiju ruku da povuče taj potes. I to je, da kažem, ultimativna tajna vladanja ovim svetom. Da mi nismo naučeni, da mi možemo da budemo ta ruka koja povlači poteze. Jer mi povlačimo poteze u svom životu. Niko drugi ne povlači poteze. Mi smo ti koji povlačimo poteze, samo nam je rečeno kako važe pravila i kako moramo. A kada bismo povlačili poteze iz te više perspektive, ne kao pijuni, pa ja sam pijuni, ja moram sad tako da igram. Ja sam lovac, ja mogu samo da idem po dijagonali. Znači, ne, ta pravila ti je dao neko drugi. Ti povlačiš poteze. Ti si taj koji je odlučujući za tvoj život i na takav način jedino možeš da promeniš svet. Znači, ne postoje elite, one su samo figure, a poteze povlačimo mi sami. I to je ta tajna. E sad, ko to osvesti? I taj ne mora uopšte da ima neku finansijsku nadmoć, i taj ne mora da bude neko ko je eksponiran i neko koga vole i prisutan je i ko ima neke mase ispred sebe. To može bude običan čovek
koji je svestan uloge u svom životu, da on povlači poteze, da bude potpuno anoniman i da živi pun život onako kako ga treba živjeti. I to je ta, da kažem, možda pretenciozno zvuči, tajna. Tajna života. Da život ide iz nas, mi smo ti koji povlačimo potez. Ne treba nikakve elite, nikakve revolucije, niko ne treba u našem životu nešto drugo da uradi, nikakve vojske, ništa. A i znamo, izvini, a znamo i te revolucije što si pomenula, suštinski ništa se nije promenilo. Kao došla je revolucija, došlo je još gore stanje, nije ništa bolje bilo. Pa upravo to, zato što je rečeno ti si pion i ti ne možeš ništa da uradiš u tvom životu. I 97% ljudi na ovoj planeti su pioni. I žrtvuju ih veliki igrači. Ne zato što oni povlače poteze, nego zato što ovi veruju da su pioni, a da su ovi kraljevi i kraljice. A kažem, oni su obične figure. Znači, suština je ko je taj koji povlači poteze, ti si taj koji povlačiš poteze. A zapravo ljudi se bore protiv, ne znam, svetskih moćnika, vladara i senke. Ono, zapravo oni se bore na pogrešan način, a u suštini treba da se bore sa svojim slabostima, svojim lošim motivima i to. Upravo tako, da raskrinkaju sve te obrasce koji su im nametnuti da bi njihova božanska sveukupnost došlo do izražaja. A, izvini, a što je najgore, ljudi se nikad neće boriti protiv samog sebe, nego im je lakše da se bore protiv nekih nevidljivih sila i ostalo, i zato je ovaj svet i propao. A to je to. Uvek pokažeš na drugoga. Ne, ništa nije na tebi. Sve je na tebi. Znači, ovaj život, u ovom životu, sve odluke si doneo ti. U ovom životu sve akcije si preduzeo ti. Zašto si preduzeo takve akcije gde nisi verovao u svoje sposobnosti, u svoje potencijale, u to da ti to možeš, i što nisi, zapravo u ovom svetu je uglavnom dovoljno da za većinu tih zahteva kažeš ne. I kada kažeš ne i odustaneš od toga, ti si odustao od tih negativnih obrazaca, nisi im poverovao, nisi poverovao da si pion. Da, ti si običan pion, pa šta ti možeš da promeniš? Pa ti si samo jedan. Znači, mi smo programirani na takav način. A bukvalno, takvi su i odgovori. Ma ne možemo mi ništa protiv njih, mi smo gotovi. Upravo tako. Da, upravo tako. Svako ko je ukapirao kako to funkcioniše, a mnogo njih je to shvatilo, ali je shvatilo opet na pogrešan način za neko svoje lično bogaćenje i to da mogu da budu biznismeni i tako dalje. Da, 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 opet na pogrešni motivi. Pa da. Oni su shvatili kako to funkcioniše, ali su to zloupotrebili. E, sada ću ja to da iskoristim, niko se nije setio, sada ću ja da se obogatim. Ha, pa da, ali motiv ti je pogrešan. Da, znači, da, da. Ne možeš, degradiraš svoju dušu. To što si ti nadmudrio one druge što misle da su pioni. To nije nahranilo njegovu dušu, suštinski. Ne, ti si izmanipulisao sebe. Znači, oni koji manipulišu druge, oni zapravo je svet oko nas ogledala sveta u nama. I ljudi kada bi to shvatili, da sve što se nalazi oko nas je zapravo naša projekcija, ne bi se tako ponašali prvo prema drugim ljudima koji nisu odvojeni od nas, sa kojima smo povezani tim nekim nevidljivim nitima, da su to zapravo delovi slike o nama samima. I kada mi to shvatimo i kada kažem ja živim u ovom svetu, vidi, ovaj mi se svet ne sviđa. Pa šta si uradio da ga promeniš? Da, ništa. Šta si uradio da ga promeniš? Ne, prihvatio sam ga, da, pa prihvatio si ga. Tvoja volja, neka bude volja tvoja. I bude volja. Ali ljudi onda, kada dođu u tu neku situaciju, da shvate da su propustili sve te prilike, e, onda krenu da okrivljuju ili druge ljude, ili Boga sudbinu. Onda je sudbina kriva. Postoji neka sudbina koja je odvojena od nas. Bog je nešto što je odvojeno od tebe, sudbina je nešto što je odvojeno, ti nemaš uticaj ni na što. A ti zapravo si, kako da kažem, ključni faktor u svemu tome. Da kaže, ne možeš da promeniš što je sudbina. Pa ne možeš da promeniš kad nećeš ništa da promeniš. Da si promenio tada, pa da si promenio tada, pa da si promenio tada. Ljudi to neki shvate, neki pre, neki kasnije. Nažalost, mnogi ceo svoj život potroše i tek na kraju samog tog puta shvate. I tada bude kasno jer su zaista proćerdali ovaj život. Potrošili su ga ni u šta. Nisu shvatili poentu.
Nisu shvatili da su oni ključ svega, da ti menjaš ovaj svet, od tebe to polazi. Ne čekaš da to uradi onaj ko ima vlast, onaj za koga si glasao, onaj ko... Ne, to je u tvojim rukama. Ti si taj koji povlači poteze. Samo ih povuci da budu takvi, da budu korisni, da budu stvaralački, da iskoristiš taj svoj božanski potencijal. Pa Vesna, mislim, kad bi tako svaki čovjek gledao na takav način kao što si ti sve objasnila, ovaj svet bi bio mnogo, mnogo, mnogo lepše mesto za život generalno. Pa upravo tako, ali ne treba da čekamo druge. Znaš, uvek je to kao kada bi drugi uradili, e, ajde ti prvi pa ću ja za to. Znači, nije suština u tome, moraš da budeš prvi. Ti si u svom životu prvi, od tebe počinje. Znači, krećeš od sebe, kako ćeš da kreneš od nekog drugog. I onda Da. mi čekamo da ti neki kojima je delegirana naša vlast, za koje smo mi glasali, nismo glasali, mislim sad da ne ulazimo u sve te sisteme koji su Jasno, jasno. toliko zloupotrebljeni i tako su degradirali ovaj svet da je to neverovatno. Ali kada čovjek to shvati, nikada nije kasno da povlači one poteze koji su izvorno njegovi. I onda tako menjaš svet. Ne možeš, i onda nema ratova, i onda nije važno šta se sada dešava tamo i zašto je to i kakva je ekonomska situacija. Pa to su toliko nevažne stvari. Ključne stvari su kod nas. I sve drugo služi da nam odvuče pažnju od toga, da se toga ne dosetimo i da budemo pijuni kojima će neko da manipuliše. Problem je što smo kroz te modele pogrešne vaspitanja i obrazovanja usmereni na drugu stranu i odvojeni od izvora sreće i radosti u sebi i tražimo je na drugoj strani. I pokušavamo da popunimo taj osjećaj nedostajanja nečega sa čim smo došli na ovaj svet, da popunimo nekim stvarima, nekim materijalnim bogatstvima, ali to ne biva tako. Ne možemo to tako da uradimo i sreću ne možemo da pronađemo tamo negde, i srećnim nas ne čine okolnosti, sreća je stanje duha koje moramo prvo da postignemo mi sami, znači ne treba nam ništa da bismo bili srećni i radosni, imamo sve to u sebi, samo nismo naučeni i gledamo u pogrešnu stranu i očekujemo sreću od drugih, a zapravo je to sve u nama. A kako biste prokomentarisali recimo te, ne znam, silne bogataše koji kad vidimo, ne znam, njihove fotografije, oni su svi nasmejani kao srećni, porodica im je super, a zapravo vidimo kad malo vidimo neku jasniju, širu sliku, zapravo vidimo da je to laž, zapravo. Pa da, to jeste život u laži. I mnogi provedu ceo svoj život u takvim lažima. Jednostavno, eto, izaberu taj put i to im bude lakše. Oni znaju kako je njima. Ničim što je materijalno ne mogu da popune te praznine koje imaju u sebi. Ako je motiv njihovog uspeha i motiv onoga za čim teže i ono što stvaraju, da popune te praznine i da budu srećni i radosni, jednostavno će, eto da kažem, promašiti svoj život. Pomenula si malo pre, recimo, ne znam, kada, ne znam, ti neko kaže moramo da diktiramo život onako kako svet ga vidi. Sad, većina ljudi ide ka tom svetu koji je neko zamislio, ali tako. Sad, onda možemo da kažemo s te strane da su onda većina ljudi zapravo stvarno žive u tom matriksu. Jel su oni prihvatili taj matriks? Ljudi ne veruju u ono što vide, nego u ono što im je dato. I ti možeš potpuno da promeniš sliku. Oni će i dalje videti ono što im je u glavi. Znači, ta matrica je to. Ti kada posmatraš, znači, nama je posmatranje, zapravo i observacije i posmatranje glavni alat u životu. Ti kada posmatraš nešto i dugo to posmatraš, ti dobijaš takve informacije. Zato su ljudi koji su živjeli na selu i koji su bili potpuno neuki, koji su posmatrali prirodu i koji su bili u dodiru sa prirodom, njima su dostupna sva znanja ovog sveta. Oni su imali tačne i prave informacije. Oni koji su te informacije dobili iz knjiga, oni su dobili model u koji su poverovali i više ne vide pravu sliku. Za njih je ova stvarnost nevidljiva. Zapravo, veruju u tu informaciju koju im daš. I na osnovu te informacije naprave sliku, ta slika bude zamrznuta i oni više ne vide stvarnost.
Kada nemaš tu informaciju i kada posmatraš neposrednu prirodu, i zato su ti neobrazovani ljudi koji su znanja sticali neposredno iz prirode, im tajne te prirode i stvarnog života nisu bila strana. Znali su kako svet funkcioniš. Znali su kako, mogli su sve da naprave, imali su sva znanja ovog sveta, jer im je ta informacija data neposredno, bez posrednika. Koliko su mediji danas krivi za sunovrat, da kažemo, morala u svetu, i da li je odgovornost na tim medijima ili je odgovornost na ljudima koji ne provjeravaju te činjenice, odnosno što mediji plasiraju bez provjeravanja, znači slepo veruju recimo televiziji ili tako nešto? Ja ne bih tu govorila o krivici, već o odgovornosti, da kažem, i jednih i drugih, ukoliko postoji odgovornost sa obe strane. Mediji po principima neke subjektivne odgovornosti ne mogu nikako da budu odgovorni. Prvo što mediji su samo sredstvo za prenošenje informacija. Odgovorni su svi oni koji učestvuju u tom lancu prenošenja informacija i puštanje informacije u eter. Znači, svi oni koji učestvuju u tome. Da li su to urednici, da li su to voditelji, da li su to montažeri, da li su to tonci, da li su to oni koji rade u desku, da li su svi oni koji samo radeći svoj posao učestvuju u plasiranju takvih informacija u eter, koje su štetne za ljude i koje kontaminiraju našu svest. I onda pod izgovorom da oni samo rade svoj posao i da treba samo da prehrane svoju porodicu i da oni rade, da je to samo posao i ništa drugo, zapravo kontaminiraju i svoju i tuđu decu i sebe sa takvim sadržajem koji ne bi trebalo da uopšte izlazi u javnost i u eter. Međutim, to oni svakodnevno rade. Tako da su odgovorni oni koji rade u medijima. To su ljudi koji rade u tom lancu plasiranja takvih informacija. Što se tiče onih koji konzumiraju te informacije i koji gledaju i prate, što se tiče njihovog kriterijuma, da li su oni odgovorni što ne istražuju i tako, ljudi jednostavno imaju poverenja i naučeni su da veruju autoritetima. I iz tog razloga i prihvataju te informacije, a da prethodno nisu preispitali koliko je to logično i koliko to zapravo ima smisla. Međutim, oni ne mogu da budu odgovorni čak ni za to, iz tog razloga što nije više dovoljno da vi izlučite televizor i da ćete na takav način prekinuti dotok informacije. Vi ćete na YouTube-u čuti takve informacije, jer je i YouTube postao takvo mesto. Prosto je preuzeo tu matricu koju imaju mediji, pa su ti takvi naslovi i takve informacije sada više na YouTube-u nego u ovim zvaničnim medijima. Ne morate da gledate ni YouTube, ali vi ćete tu informaciju koja je došla do nekoga čuti na poslu od kolege i koleginice, čućete u gradskom prevozu, čućete od prijatelja, poznanika. Vi ne možete da izbegnete da ta informacija dođe do vas i da vas na neki način kontaminira. Tako da svi oni koji su konzumenti su izrešetani takvim informacijama kojim se ugrađuju u njihovu svest i grade sve te, da kažem, mentalne konstrukcije negativne i ne mogu da kažem da su oni odgovorni zbog toga. A da li po vama postoji onda razlika između mainstream medija i alternativnih medija? Pa ne. Ne, to je ista matrica, isti princip koji je preuzet. Postojala je u nekom momentu neka šansa, videlo se da postoji nešto što je različito, ali kada zanemarite vrednosne kriterijume, one istinske kriterijume, i kada osnovni kriterijum bude gledanost ili novac i zarada, onda se sve svede na isto. I nije važno koji medij je u pitanju, sve je onda to isti princip. Po vama, odakle čoveku negativne misli? Da li je on taj koji ih stvara, ili ako je tako, ako je misao informacija, ona mora doći od nekog izvora. I sad, odakle dolaze negativne misli? Pa negativne misli dolaze iz tih programa o kojima sam govorila, kojima smo mi programirani od samog rođenja. Zapravo
problem osnovni ovog sveta jeste što mi jedno osjećamo, drugo mislimo, treće radimo. I onda postoji taj nesklad u nama. Kada bi ljudi pošli od svog osjećaja i svog osjećaja kroz odabranu misao i akciju uradili nešto i kada bi to bilo u skladu, onda bi to, onda je to stvaralački čin. I onda je to nešto gde mi svedočimo da te misli kroz iz naših osjećaja, tih izvornih, mogu da naprave zaista prava čuda. Problem je što su nama dati čitavi misalni obrasci zaokruženi, gde nam je rečeno da je nešto loše i gde kada dobijemo takvu misao ili odnosno dobijemo takvu informaciju, to kod nas izaziva emocije koje su uglavnom negativne. Emocije straha, nemogućnosti, da mi to nešto ne možemo, jer su nam rekli da to tako funkcioniše i da ne može drugačije. A to zapravo nije tačno. Iz tog razloga mnogi i ne pokušaju nešto da urade u svom životu, jer kada dobijemo taj signal svoje duše da treba nešto da uradimo, umjesto da ga pratimo i kroz tu misao da ostvarimo i da stvorimo ono što je želja naše duše, mi odustanemo jer imamo misalni obrazac da to tako ne može, da eto sad ti si takav, vidiš da to nikome ne uspeva, kako će to uspeti tebi i tako dalje. Znači, izvor tih negativnih misli jesu zapravo ti programi koji su nam implementirani od samog rođenja. A šta mislite recimo za ljude koji psihički obole, tipa te duhovne bolesti, na primjer depresija? Da li možemo da kažemo eto za tu depresiju da je to kombinacija tih negativnih misli? Na primjer, da li ljudi koji imaju te neke duhovne bolesti, da li oni zapravo kombinacijom tih negativnih misli dolaze u takvo stanje? Ljudi dolaze u takva stanja zato što nisu u skladu sa sobom. Znači, nisu misli, mogu samo da budu, kako to kažu psihijatri, triggeri. U današnje vreme ta reč je onako vrlo zastupljena kod njih. Znači, da to triggeruje i da ti izazove emociju negativno i takva stanja. Tako da nije uzrok u tim mislima, nego u neskladu onoga što naše biće i naša duša želi i želi da se ispolji. Jer to su intenzivne životne sile koje imaju svoj put, koji mi sprečavamo. Jer od najranijeg detinjstva nama se ono što je suština ljudskog bića, a to su osjećaji. To je ta izvorna ljubav, to je izvorna radost, pa čak i tuga i bes. To su sve normalne životne sile kojima zapravo mi treba da oslikamo ovaj život. U startu se polovina tih emocija proglasi neprimerenim i nama je zabranjeno da ih pokažemo uopšte. I onda ta životna sila kao reka pokušava da nađe put i da izađe. I onda, a ljudi su stavili branu, onda se napravi to, akumulira se i onda to pukne i napravi štetu i napravi haos kao reka koja je tako čista od nekog izvora kao izvor života nastala, e onda su i ljudi ogradili da bi iskoristili neke potencijale, da bi je preusmerili tamo gde hoće. To se isto dešava i sa ljudima. I onda tako tim ljudima koja je preusmeravana njihova životna sila nije dozvoljavano da se ispolji, ona mora jednog momenta da se ispolji, ali ispolji se na negativan način. Jer životna ta sila će naći put, a to što mi nismo znali i umeli da upravljamo sa njom, to što oni koji su nas voleli iz najveće ljubavi su radili to suprotno i doprineli tome sputavanju te sile, su zapravo doprineli i tom neskladu i svim tim oboljenjima koje nastaju. I onda ta brana kada pukne i kada se razlije, onda dođe do štete, ona poplavi kuće, gradove, uništi živote i onda kažemo da, on je bio takav zato što je imao to u sebi. Pa niste mu dozvolili da se kreativno izrazi, niste mu dozvolili da ispolji svoje emocije i sputali ste mu te životne sile, a onda ste ga proglasili bolesnim. I onda je to njegova krivica i njegova odgovornost.
Nije to baš tako. Znači, sve su, zapravo su uzroci svih, svega ovoga i svih bolesti u ovom svetu, pogrešno upravljanje životnim silama našeg bića, koji imaju potrebu da se izraze i da se ispolje, a društvo preko porodice ih usmerava na neku drugu stranu. U kakvom je stanju po vama porodica u Srbiji? Koliko je zapravo porodica uništena u današnjem savremenom društvu? Pa sada za odgovor na to pitanje treba prvo da vidimo šta je porodica, šta podrazumevamo pod porodicom i koja je uloga porodice. Svako od nas, evo kada bismo razgovarali šta ja podrazumevam pod porodicom, šta vi podrazumevate ili neko treći pod porodicom, svako će imati neka specifična osjećanja. Nekome će to biti utočište i baza i tvrđava od koje mogu da se sklone od ovog surovog sveta, a nekome će biti, da kažem, neko će odlaziti na te porodične ručkove sa knedlom u grlu ili sa kamenom u želucu, jer za njega ta sredina nije bila baš tako blagonaklona. Tako da svako ima neku svoju asocijaciju i svoj doživljaj i osjećaj porodice. E sada, šta porodica predstavlja i šta je njena uloga? Porodica nikada nije bila namenjena pojedincu. I nikada u fokusu porodice nije bio pojedinac, već društvena uloga porodice. A društvena uloga porodice je takva da je od samog začetka, od tog nekog rimskog perioda, zapravo porodica bila produžena ruka vlasti. Taj pater familias je u nekom starom periodu imao, on je zapravo vladao članovima porodice i upravljao je imanjem porodice, imao je čak ovlašćenja i da ubije članove porodice. Tako da kada se vratimo u istoriju, vidimo čemu je namenjena ta porodica i čemu ona služi, ta društvena uloga porodice je ono što nažalost određuje porodicu, a to nije ni malo prijatna neka istina, to je zapravo produžena ruka sistema i vladanje na članovima porodice. Vremenom je ta uloga pater familiasa bila sve slabija, tako da smo u neko starije vreme imali tu tradicionalnu porodicu gde ovlašćenja nisu bila toliko strašna i, što se tiče ostalih članova porodice, ali ti članovi porodice nisu bili tretirani na jednak način. Znalo se ko je domaćin, ko je glava kuće i da je on najvažniji, a svi ostali su njemu podređeni. Tako da znalo se koja je uloga žene. Žena uglavnom nije radila, bavila se domaćinstvom, bavila se decom. Deca su imala one uloge kojim roditelji daju i kojim društvo nametne. Tako da je zapravo uloga porodice pre svega bila da se sačuva taj ekonomski interes i da se sačuva to jezgro koje je zapravo u funkciji društva. Postoji ta sociološka definicija, pošto je porodica zapravo sociološki konstrukt i to je sociološka kategorija. Postoji ta sociološka definicija da je zapravo porodica osnovna ćelija svakog društva. E tu dolazimo do ključnog problema, jer tu je zanemaren čovek, zanemareni pojedinac. Eliminisana je njegova uloga, odnosno njegova sve ukupnost u ovom svetu svedena je na određene uloge. Na tačno određene uloge u porodici, pa onda kroz vaspitanje i obrazovanje i u društvu. Tako da je od čoveka koji je jedan savršeni mehanizam i ima svoju, ima toliko tih modova, da se tako izrazim, tim savremenim rečnikom, sveden je na tačno određene uloge i da treba da služi porodici i da treba da služi društvu. Znači, nismo okrenuti ka pojedincu, a bez zdravog pojedinca, pojedinca koji je ostvario sve te svoje potencijale i sve tu svrhu sa kojom je došao na ovaj svet, mi ne možemo imati zdravu bilo koju društvenu zajednicu, pa ni porodicu, pa ni društvo. I kada kažemo da je uništena porodica i da je to, eto, osnovna ćelija svakog društva, da ta osnovna ćelija nije bila
bolesna i da nije imala mane i da nije bila kancerogena, ne bismo imali ni ovakvo društvo. Tako da u samom tom poimanju i definisanju porodice treba da znamo da pored onoga što mi imamo neku romansiranu sliku o porodici, da je to jedno utočište i da je to sredina u kojoj postoji bezrezervna ljubav i bliskost i solidarnost, zapravo uloga porodice je od uvek bila prevashodno ekonomska i bila je u interesu društva. E sad, ta tradicionalna porodica se, ona je uništena na takav način da te jake društvene sile koje zapravo upravljaju porodicom, više nije bilo dovoljno da samo jedna osoba radi, odnosno glava kuće, već je bilo potrebno da svi članovi porodice doprinose što više društva. Pa su tako i žene počele da rade, pa su i deca imaju sve više obaveza i prema školi i onda ne ostaje vremena, pored tog jednog posla ili dva posla, da biste obezbedili tu egzistenciju, da biste odgovorili na sve te društvene zahteve, onda ne postoji to vreme za prisutnost u porodici, za emocionalnu prisutnost, za mentalnu prisutnost, da bi ono što su istinske sile koje treba da povezuju ljude, a to su sile ljubavi, da bi mogle da deluju. Tako da iz tih razloga je zapravo uništena porodica, zbog toga što je ona od uvek bila instrument za vladavinu ljudima i za eliminisanje pojedinca kao značajnog društvenog faktora. Kada bismo taj proces obrnuli i kada bismo se posvetili tom pojedincu tako da on bude celovit, da izrazi svoju celovitost, da bude radostan i srećan, da kao takav ulazi u odnose sa ostalim članovima ili porodice ili društva, onda bismo imali jedno zdravo i ispunjeno društvo. A samo da vas pitam s te strane, a koje je zapravo rešenje da porodica opstane u ovom današnjem društvu? Znamo kako se porodica uništava, ali kako, imate li neko rešenje da nam kažete kako da se sačuva porodica u današnjem društvu? Ja mislim da treba sačuvamo čoveka. Da je porodica već, da ne postoji više u onom obliku kako mi verujemo da jeste, da je ona već uništena i da treba sačuvati čoveka. A čoveka možemo da sačuvamo tako što ćemo biti podrška tom čoveku, što ćemo negovati sve te vrednosti za koje se kažu da su porodične vrednosti prema svim ostalim ljudima. Tako da ne postoji pretežniji interes ako je neko član vaše porodice, već da postoji ljudski interes i interes prema čoveku. Tako ako zaštitimo čoveka i ako se posvetimo čoveku i fokusiramo na te ljudske vrednosti, onda smo sačuvali i čovečanstvo. Šta mislite zbog čega ljudi mrze generalno? I šta mislite, da li je mržnja možda jedna od najvećih ljudskih slabosti? Pa ne mislim da je mržnja jedna od najvećih ljudskih slabosti, zato što mržnja je zapravo sputana ljubav. Odnosno, mržnja je pokušaj ega i našeg karaktera i onoga kako smo mi programirani da potisne onu ljubav koju osjeća u srcu. Jer ego želi da kontroliš, ne želi nešto što ne može da kontroliš, ne želi te neke emocije i to nešto što ne može da se upravlja baš tako lagodno sa tim i onda pokušava, drži se tog nekog mentalnog koncepta o nekoj osobi i kaže da ova osoba mi se ne sviđa zato što se tako ponaša, ima te i te mane, to nije društveno prihvatljivo i tako dalje. I onda ego želi da zadrži tu sliku i da eliminiše tu osobu iz našeg života, a zapravo mi u srcu osjećamo ljubav i bliskost prema toj osobi. I onda ego zapravo guši izvor ljubavi u nama. I to nije mržnja prema drugoj osobi. To je zapravo program koji nam je ugrađen da potisnemo ljubav u sebi. Da ne dozvolimo da ona upravlja nama, nego da mi to moramo kroz te neke svoje koncepte, kroz sve to što smo naučili i kroz te matrice.
Tako da nije najveća mana ili slabost mržnja, to je znači samo neispoljena ljubav i nedozvoljavanje i nedavanje dozvole da nama samima, da zapravo ovaj svet posmatramo sa nivoa srca. I ono što je zapravo najveća mana jeste ego. Taj jak ego, kako smo naučeni da funkcionišemo po njemu, taj obrazac, to treba da uruši. I kada to urušimo i posmatramo ovaj svet, ne sa nivoa neke svoje ideje ili nekog koncepta kojem smo naučeni ili kako bi to trebalo da bude jer su nas programirali da tako bude. Ne, život traži neku drugu putanju. Znači, traži da prihvatimo to što osjećamo. I kada mi savladamo sopstveni ego na takav način, e, onda ćemo i tu, da kažem, veliku manu ljudsku eliminisati. Šta mislite, da li je pravda u ovom svetu dostižna? Jer mnogi ljudi teže ka to nekoj pravdi, a nažalost u većini vide neku nepravdu. Pa, jeste dostižna. Međutim, opet smo naučeni da ne možemo da je dosegnemo. Da sve te istinske duhovne vrednosti, koje su jedine prave vrednosti, kao što su pravda, kao što je istina, kao što je ljubav, kao sve to što je apstraktno i teško može da se dohvati, nama je rečeno da je to nemoguće i da odustanemo od toga. I onda većina i odustane i ne pokuša uopšte da je dosegne. A zapravo svrha čoveka je da teži ka tim duhovnim vrednostima. I to je zapravo svrha života. Da mi pokušamo da dohvatimo tu pravdu. I ako pokušamo, mi ćemo je dotaći. I osjetit ćemo je i mi i oni koji to posmatraju. Međutim, ljudi su vaspitavani da je to nemoguće, da treba to posmatrati na racionalnom nivou, da su to neke nedostižne vrednosti, da nam to nama kao običnim smrtnicima ne može da bude ni u našem dometu, da mi nismo tog reda, tog ranga i tako dalje. Znači, mnogo koncepata i kroz sve i duhovne čak koncepte, ljudima su ograničene te božanske sile koje možemo da dotaknemo jer one su u nama. Kažu da ovaj svet zapravo čuva 10, 12 pravednika. Ja verujem da je to tako. I kada bi više ljudi verovalo da je to tako i kada bi pokušali da dosegnu tu pravdu, dohvatili bi je. Samo ne treba odustajati. Ne treba verovati tim negativnim programima i tim lažima koje su nam implementirane, treba se drzuti, treba pokušati i možemo to da dohvatimo i treba tome težiti i stremiti jer to je naša svrha i zbog toga smo došli na ovaj svet. Evo, pitanje koje bih vam postavio jeste kako prevazići te negativne karakterne crte kao što su, ne znam, ego, ponos, ljubomora ili sujeta? Pa to je nešto što je najteže. Zato što ego, ponos, sujeta, to je sve deo našeg karaktera koje se nagomilalo kroz ponašanja naučena, kroz navike koje su stečene i očvrsle su u te karaktere i u taj ego koji je teško slomiti. Zato što nas društvo preko onih koji su nam najdraži i najbliži usmerava na te pogrešne vrednosti, usmerava nas na tu pogrešnu stranu, da treba da težimo nekim ovozemaljskim uspesima, da treba da težimo tome da budemo najbolji, da težimo svemu onome što zapravo je možda u ovom svetu je propagirano kao dobro, a zapravo je degradirajuće za našu dušu. Znači, sve dok mi pravimo tako taj neku svoju ličnost, neke svoje granice, da mi budemo važni, da mi budemo značajni, da mi budemo neki značajan društveni faktor, mi idemo u pogrešnom smeru. Znači, mi treba da se vratimo sebi, onome što je naše biće, onome što je božansko u nama. A ne da poverimo u tu priču da je čovek čovek vuk, da mi moramo da budemo jaki, da mi ako ne uništimo onog drugog, on će uništiti nas. To su sve negativni i
najdestruktivniji programi, tako da svi oni koji su najbolji đaci u ovom društvu, najuspešniji, imaju najveće uspehe i društveno priznati, zapravo su najviše degradirali svoju prirodu božansku, najviše su degradirali svoju dušu. Postoje neke situacije u životu, kao što sam i rekla malo pre, da takvi ljudi dobiju priliku i nismo mi ostavljeni ovde bez onog istinskog nadzora. Iako svi oni koji su imali nadzor na nama su nas pogrešno upućivali. Imamo mi taj nadzor i dobijemo mi prilike u životu da se promenimo. Međutim, retko ko u životu to uradi, istinski. Jer da bismo to promenili, mi moramo da promenimo taj karakter, taj ego, navike, ponašanja, sve ono što smo čitav život gradili i zašto verujemo da je naša baza i naša tvrđava i da je to temelj svih naših uspeha, a nije. I umjesto da gradimo te vile, kuće, da gradimo svoje karijere, te neke svoje uspehe iz pogrešnih razloga, da gradimo svoju dušu, da gradimo ono što je božansko u nama, da se vratimo sebi i polako, korak po korak, da to radimo. To je način i nije lak. Nije lak zato što takve ljude će društvo uglavnom osuditi, daće im etikete da su neuspešni, da su propali, da su protraćili neke svoje velike uspehe i neće ih razumeti. Zato što ljudi koji su uljuljkani u tim lažima, dok ne dožive neko lično iskušenje i neki lični izazov, ne mogu to da poveruju. Da li verujete u karmu po vama? Da li se dobro dobrim vraća i da li se zlo vraća zlom? Šta mislite o tome? Pa, karma je i koncept karme je potpuno, da kažem, pogrešno protumačen. Karma u prevodu znači akcije. I taj koncept, kako je i postavljeno pitanje i kako uglavnom ljudi pričaju ili tumače karmu, pa čak i klinci kada im kažete u školi, oni kažu aha, to je tvoja karma i tako, to je pogrešno predstavljeno i protumačeno. Pošto je to jedna zaista složena tema i iziskuje da se detaljno objasni, ja bih samo one koje to interesuje mogu da pogledaju na Slobodnom univerzitetu predavanje Skriveni smisao događaja, gde je to objašnjeno i o sudbini i o karmi, kako je to shvaćeno, kako mi to shvatamo, a šta zapravo jeste. Tako da možda je najbolje da se pogleda na Slobodnom univerzitetu Srbije ta emisija. Da li je čovjek po vama zao po prirodi ili postaje zao tokom života? Ako je ovo drugo u pitanju, šta je onda po vama koren zla? Jedan od osnovnih metafizičkih principa je taj da ono šta gledamo i čime se bavimo, to raste. I svedoci smo da oni koji, kažemo, eto, vladaju ovim svetom, u stvari su upoznali taj metafizički princip kako funkcioniše i koriste ga na takav način da plasiraju loše vesti, da plasiraju ono čak i što je zlo u medijima, zato što to više privlači pažnju. Zato što ono što je loše ima bolji marketing. Zašto? Zato što budi u ljudima strahove, a fokus straha je najjači fokus. I fokusom straha, ono čega se plašite, to vam se ostvaruje. To je metafizički princip, to tako radi. To su shvatili svi oni koji na tome grade popularnost i čitave svoje imperije, zahvaljujući negativnim informacijama, lošim informacijama, koje bolje prodaju novine, koje bolje prodaju, te emisije su gledanije, otuda ti strašni naslovi koji privlače pažnju. To je sve u svrhu privlačenja ljudske pažnje. Problem je što smo naučeni da gledamo u tom smeru. Treba da gledamo na drugu stranu. Jer mnogo je lako biti loš. Teže je i veći je izazov da se bavimo tim dobrim. Hajde da pogledamo na tu stranu. Hajde da vidimo šta je priroda dobra. Hajde da gledamo na drugu stranu. Hajde se zapitamo šta je izvor dobra. Gde je izvor dobra? Kako možemo da afirmišemo to dobro? Tako da,
hajde da preispitujemo onu drugu stranu i da gledamo ono što je dobro, da to malo raste. Koja je po vama najbitnija poruka vaše knjige Crtica? Postoji jedan potpuno skriveni svet od nas, a to je onaj svet u nama. Kada zaronimo u taj svet, mi dobijemo sve one odgovore za kojima smo tragali, sva ona znanja za kojima smo tragali po knjigama, a sve vreme su bila tu. Tako da to bi bila neka glavna poruka. A sam da ti pitam, da, i ovu stvar, kada si se ti probudila u tom nekom smislu da spoznaš ove stvari, šta misliš, ono, da li je tačno po tebi ona izjava, recimo, David Icke, da živimo u nekoj vrsti Matrixa? E, to bi bilo baš da ti pitam, da. To su ti obrasci i programi u kojima smo i koji sami rade. Znači, kako se čovek budi? Kada ta životna sila u tebi pokušava da pronađe put, kada vidiš da nisi u skladu sa sobom, kada vidiš da tvoj život oko tebe nije sastavljen od tvojih izbora, već od onih kojima su te naučili kako treba da se radi, jer to tako svi rade. I kada vidiš da tebe nema u tvom životu, onda postaviš to pitanje, pa čekaj, gde sam ja u svom životu? Tu rečenicu sam prvi put čula od moje majke. Ja sam tada možda bila tako negde u srednjoj školi, koja je žurila na posao i koja je tako to u toj žurbi, u tom haosu da stigne na posao rekla gde sam ja u mom životu. I ja sam se tada tako nasmijala i rekla, Bože, šta ova žena priča, kako gde je ona u svom životu. Onda su došle životne okolnosti, taj neki tempo i te neke uloge koje je trebalo sve ispuniti i onda sam ja izgovorila tu rečenicu. I onda sam shvatila suštinu te rečenice. Da nas u našem životu nema. Znači, to su tuđi programi kojima smo mi programirani. Naš život ide mimo nas. Te sile idu mimo nas. Mi to osjećamo, to sve nekako bukti u nama ili tinja. Mi to ne registrujemo. Nema nas. I onda kažeš, gde sam ja u životu? Gde sam ja u svom životu? I to je bila možda ta tačka kada je stepen tih nekih uloga koje je nametnulo društvo i koje te odvlači od tebe, zapravo je bio momenat mog preispitivanja i kada sam shvatila da za većinu stvari u ovom životu prvo treba da, kako ti kažu, da uradiš potpuno obrnuto. I kada zauzmeš tu poziciju, znači da uradiš potpuno suprotno od onoga što ti nameću, jer je u 99% slučajeva sve potpuno pogrešno. Treba da osetiš svaku situaciju, treba da vidiš kako ću, a ne, sada ću se malo približiti, a sada mi ovo odgovara ovako, i tako nađeš taj svoj zlatni presek. Da, da reaguješ na osnovu okolnosti, je li tako? A ne na osnovu okolnosti, nego na osnovu osjećaja. Znači, okolnosti ne treba da diktiraju ono kako ćemo se mi ponašati. Jer u većini slučajeva mi imamo obrazac kako treba se ponašamo, to bude pogrešno. I mi opet upadamo u to. I opet upadamo. Ne, to treba ono da kažemo, da osvestimo i da kažemo, čekaj, čekaj, ja sada osjećam da treba drugačije uraditi. Svi bi uradili potpuno drugačije, ali ja ću da uradim ovako. I to bude tačno. I to bude ispravno. Iako su ti rekli da u 99% slučajeva to nije tako. Znači, treba da pratimo osjećaj. Ne ono kako ti drugi kažu. Nego i ako ti kažu svi, ne, nemoj tamo. Meni osjećaj kaže tako i ja ću da pratim svoj osjećaj. Ali to je, da A šta kažem... ako tu čovjek pogreši nekad, jel, ako čovjek ide osjećanjima, u dosta situacija greši, jel, za nekog? Čovek kada ide osjećanjima koje su osjećanje iz ega, on će da pogreši. Ali kada su osjećanja i oni osjećaj iz duše, onaj tvoj prirodni impuls da treba nešto da uradiš, ta navigacija naša prava, mislim, to je čitava umetnost da to osetiš i da to primenjuješ i da praktikuješ. Ali ne možeš da praktikuješ zato što si naučen kud svi tu i mali muju. Znači, Svi Turci tu i mali moja, da. to je to. Znači, idu svi, to je to. To što kažu, ja kada sam počela da radim, imala sam neku svoju ideju kako nešto treba da se uradi, a onda mi je kolega rekao, kaže, ne veži konja gde ti gazda kaže. Ja kažem, kako, koji gazda, koji konj, Stoji mislim, kome, ovo da. nema nikakve veze, struktura ove firme je potpuno drugačija, gde je tu inovativnost, gde je kreativnost, gde je da se pospeši proces rada, gde je da ljudi budu zadovoljni i sreći, ne veži konja gde ti gazda kaže.
I to je to kao, i onda ti vežeš konja i onda tako, eto, ceo život i to je to. Tako da ti osjećaji, važno je da budu istinski iz duše i srca. I ne oni iz ega i želje ega, jer ceo ovaj New Age koji propagira te neku prijatnost i lepe osjećaje i tako dalje, je zapravo promašio tu temu i ide se u pogrešnom smeru, ispunjavanje svih želja, meni ja sve mogu, pa ne, mislim, ne treba da možeš sve, treba da možeš sve, ali izaberi ono što je poziv tvoje duše, ono što je taj impuls, ono što je tvoja svrha. Znači možeš sve, i možeš i bogatstvo, možeš i novac, i možeš da putuješ, možeš sve, ali čekaj, čekaj da vidiš da li je to to. Ili je to taj obrazac koji je dat, to je ona želja ega, to mi je opet dato, to je opet taj obrazac. I to je zaista velika umetnost da se to oseti i da se primenjuje. I trebalo bi da svi budemo učeni tome od najranijeg detinjstva i da smo tome učeni kako se to prepoznaje, svi bismo upravljali svojim osjećanjima na takav način da te životne sile koje teku u nama koristimo na pravi način, da ih usmeravamo, a ne da ih obuzdavamo, zabranjujemo i tako dalje. Tako da, eto. Da, i lepo kažem vam da je zapravo najveća umetnost napraviti dobrog čoveka. Da, samo je sad pitanje ko pravi dobrog čoveka. Znači, opet smo delegirali drugima. Opet, napravit će dobrog čoveka roditelj. Ma ne, ne treba ti da praviš čoveka, on je napravljen, samo treba da mu pomogneš da ostane ono što jeste, da mu omogućiš da se ostvari. Da. Znači, mi pravimo sami sebe. O tome se radi kroz svoje postupke, iz dana u dan, kroz svoje odluke, kroz osjećaje koje pratimo, kroz tu neku suptilnost, a ne kroz te neke nagle odluke, sada ovako, rekli su mi ovako i to. Tako da napraviti čoveka jeste umetnost i nikada nije kasno i možemo da napravimo čoveka samo mi od sebe. Dobro, to je to. Ja sam uživao stvarno, majke, baš mi je onako, meni je lično malo prijalo, iskreno. Hvala ti puno, hvala ti na pozivu, Nema na čemu. hvala ti na ovom divnom razgovoru, hvala ti na pitanjima koje su zaista suštinska i značajna. Slažem se, takođe veliko zadovoljstvo i eto, vidimo se nekom sledećem prilikom. Baš, hvala ti puno. Ajde. Hvala, čao, hvala tebi, Ćao. čao.